Ok, možemo da počnemo. Dakle, da, počeli smo. Evo ga, Python, drugi deo, drugi nastavak. Dakle, sada počinjemo sa ovom nedeljom, bez obzira što smo jedan čas već potrošili. Dakle, Python, drugi deo. Ima jedna knjiga koja je preporučena kao potencijalni udžbenik, ako hoćete malo da čitate vezano za Python više. How to think like a computer scientist learning with Python. Dakle, da ne čitam autore, i tu ima jedan citat koji se meni dopao, što mislim da je važan, na strani 68, a to je ukupno 90. strana teksta. Zavisi da li ono što vam kaže brojač strana u PDF-u ili ono što je numerisano. Numerisano je sa 68. I kaže, jedna karakteristika algoritama is that they do not require any intelligence to carry out. Do not require any intelligence to carry out. There are mechanical processes in which each step follows from the last according to a simple set of rules. I sad ide glavni deo. In our opinion, it is embarrassing that humans spend so much time in school learning to execute algorithms that quite literally require no intelligence. On the other hand, the process of designing algorithms is interesting, intellectually challenging and the central part of what we call programming. Dakle, ovo što je boldovano, to je ono što sam ja mislio za reformu nastave, čisto da spomenem nekoliko puta, ali nešto ne prima se. Dakle, dosta je bilo kalkulatora, sad ćemo da kao počnemo nešto da programiramo u Pythonu. Dakle, kaže pokrenuti idle. Dobro, važi. Ajde da vidimo da pokrenemo idle. Izađem ja na komandnu liniju, možete ga pokrenete odakle hoćete, možete ga pokrenete i odavde. Dakle, i odavde možete da pokrenete idle. Evo ga, i sad ima varijanta, jedan je vjerovatno Python 2, drugi je ovaj defaultni. Ok, ja ću ga pokrenem onako kako ga ja pokrećem, u retkim trenucima kad ga pokrećem. Nešto ne volim taj interfejs, nisam navikao na njega, ali ok, mislim, radi. Dakle, to je to, i evo ga, to je, i sad kažem file, i mogu da napravim new file. I ovde se kuca nekakav program, njega odavde možete da ranujete, recimo, primjera radi... print, onaj čuveni primjer, hello world, dakle, šta sam stavio, jednostruki navodnik, jeste, dobro, i to je program. E sad, šta možete da uradite, zašto sam to napravio? Kaže, check module, source must be saved, samo mi je to falilo, važi, gde ćemo to da stavimo, psae, i da stavim na desktop, evo ga, i to je to, i neka bude proba. Originalni naziv, dakle, to uradim save, dakle, i šta on uradi? Ništa. Dakle, šta to znači da ništa nije uradio? To znači odlično. Dakle, kad ranujete i kad kažete check module i ništa se ne desi, modul prolazi. Ako bi bio nekakav problem, na primjer ovo, fali vam jedna zagrada, run check module, jeste, ok, save nam, ups, missing parentheses in call, ok, shvatili ste? Da li sam želeo to? Da, to sam želeo. Ok, sad ćemo to da popravimo. Dakle, možete da čekirate modul i možete da izvršite modul. Kako izvršavate modul? Evo, samo da ja sejenim to, sjedim Ctrl-S, kaže run modul, mogu da pritisnem samo F5, evo ga ja pritisnem F5 i on je rekao. I ponovo pritisnem F5 ovde u editoru i on je opet rekao. Dakle, mislim, shvatili ste šta je poenta. Možete napraviti programčić ovde i taj programčić koji napravite možete da testirate na sintaksu. Inače, Grimson i Gutag na onom kursu iz Pythona na MIT-u ni ne pregledaju zadatke koji nisu prošli sintaksni ček. Dakle, sintaksa je nešto što se podrazumeva, to nije stvar za ispit. Ono što je za ispit, to je veća stvar, algoritam i razumevanje stvari. Ok, dakle, to je bio uvod koji je malo duže trajao. Dobro, kucate program, sintaksna provera, to sam rekao, start programa, to sam rekao. Da vidimo šta je sledeće. I sad kaže ovako, aha, dobro, ima nekakva petlja, čekajte polako, da li ja moram to da kucam ili ne moram ja to da kucam da malo ubrzamo stvari? Ja sam ovde promenio primere i pogrešno linkovao, ali ću da popravim sada kad snimim ovo predavanje. Primjeri 9, jesu ovo primjeri 9? Param, ne param, čekajte, ne, ovo je predavanje 10, znači nisu primjeri 9, nego su primjeri 10. A, primjeri 10 se nalaze u posebnom folderu. Evo ih primjeri 10 i to je verovatno ovi opšti su u pitanju, sad ćemo vidjeti šta je to. Jeste, to je to. Dakle, evo ga, okrećem ja to i sad to ću da uzmem i da prebacim, na primjer, u ovaj editor od Pythona. Dakle, hop, idle. Neću Python shell, nego mi interesuje idle editor, ili živ idle editor nije. Dakle, file, new file, evo ga, i hop, to je to. Dakle, prvo što vidite, vidite da imate nekakav context highlighting i taj context highlighting vam je, jeli, označio da lepo i čitko vidite, to nema šta, tu nema nikakve primedbe. I hajde da vidimo, prvo moramo da ga save-nemo, da bismo uradili...
bilo šta s njim. Home psa idemo na desktop opet i ono je bio proba, a ovaj će da bude P1, neka bude to proba 1 ili kako već se zove, neki originalni naziv po običaju. Run, da uradimo check modul, ništa se nije desilo, super, i sad pritisnem 1F5 i šta taj program radi? Ajde da vidimo. Dakle, program A jednako prazna lista. Dakle, ja sam inicijalizovao listu koja se zove A. Za I koje se nalazi u opsegu od 0 do 99 sa inkrementima po 1, dakle jasno mi što znači range of 100, if i procenat 4 različito od 0. Dakle, ako je ostatak pri deljenju sa 4 različito od 0, on će taj broj da doda u i. A u suprotnom, i tu će da nastavi. Dakle, on će da se vrati ponovo na ovaj na rangeovanje. Dakle, on će da nastavi sa brojačem. A u protivnom, neće da uradi ništa i proći će ovde i reći će izbačen i. To je to. Dakle, ovo ste mogli da rešite i na lepši način. Dakle, ja bih to rešio drugačije, međutim, ovde je bila ideja da se ilustruju kontinju. Kakva je zapravo ekvivalentna stvar? Sad ću da napišem, ali ajde da pogledamo output. Šta nam je output uradio? Print, ovaj print je print bez išta, čekajte, njega bi trebalo popraviti sada. Dakle, da izbacimo jednu praznu liniju, on ga je samo nekonstatovao i onda odštampamo listu A. Ajde sad da vidimo kako će da ranuje. Ok. Evo vidite šta je razlika. Razlika je, vidite, izbačen 96, izbačen 96, ovde postoji prazan red. Dakle, to je još jedna stvar koju treba u primjerima da popravim. To je promjena sa Python 2 na Python 3. Prilično uobičajena stvar, međutim, obično, evo, kontrola se. Tražio sam print blanko, ovde nije bilo nikakvo blanko iza. Toga će verovatno biti još, na primjer, već vidimo ovde. Ctrl V, šta je, nisam ga okrećio baš, sad ćemo da sam okrećio samo sekund. Hop, evo ga, i ovo ćemo isto da sevnemo, pa ću to da vam update-ujem na sajtu. Dakle, šta je bila poenta? Poenta je bila da on izbacuje, ne prenosi u listu A članove koji su deljivi sa 4. Dakle, ako je nedeljivo sa 4, čekajte polako, samo sekund, da vidim, da ja prođem sad ponovo kroz to. Dakle, ako je ostatak različit od 0, on dodaje u listu, a ako je deljiv sa 4, on ga izbaci, ne dodaje ga u listu. I onda imate sve brojeve koji nisu deljivi sa 4, od 0 do 99, u vašoj listi. Ok, to je to. Šta sam još hteo? Hteo sam da vam kažem ovo, da ovaj continue, ovo je primer po meni ružno napisanog programa. Zašto? Zato što je continue samo zbunjuje. Vidite da ja sam, koji sam autor tog programa, nisam smatrao da je logično napravljen. Ovde bi ja rekao else, stavio jednu dvotačku, stavio bih ovde ovaj print 1, 2, 3, 4, da poravnamo kako treba, izbačen i to je to. I sad kad ovo ranujem, sad ću ovo da savenem, file save as, taj save as će da bude P1A, dakle to će da bude izmena, dobro, evo je P1A, pa kad smo već to uradili, a ja se nadam da će kod biti dobar, možemo da dodamo u vaše primere, dakle evo ga ovde u opštim primerima, dakle neka bude ovde proredno 3, proredno 3, važi, Ctrl S tu, i ajde da vidimo da li ovo može da se ranuje kako treba, kako očekujemo, hop, evo ga. Potpuno isti odziv. Dakle, izbacio je sve koji su deljivi sa 4, brojevi koji nisu deljivi sa 4 od 0 do 99, nalaze se u listi koja je prikazana na kraju. Ovo je mnogo čitkije nego ono što sam napisao ranije. Mada to nije zona koju ja treba da predajem, to ste učili već na programiranju, bila je ideja samo da vam pokažem šta možete da uradite. Ok, dakle, to smo završili. Sljedeća stvar je, da vidim šta mi kaže scenario, for petlja continue, dakle, šta je bila ideja slajde, ideja je da pokaže se primjena continue for petlji. Dakle, ako je odradio to, kad je odradio taj append i, on je samo nastavio na novu vrednost i, nije dalje procesirao, nije nastavio sa ovom petljom, sa telom petlje, sa ovim print izbačeni, ništa drugo. To je to. Idemo na sledeći, kaže for petlja da dodamo i break. E sad šta je break? Break je prekid, dakle continue odatle pa do ostatka bodija petlje, tela petlje, on ne izvršava. Break vam prekine petlju i to je to. Dakle, print izbačen i, ako je i plus 1 deljivo sa 77, u tom slučaju će da prekine petlju i nećemo da teramo do 100. Ajde da vidimo kako to ide i kako to se izvršava u idle.
Dakle, šta je ovo bio? Ovo je bio onaj Hello World program koji nam više ne treba. Dobro, to je ono što sam tražio gde se nalazi. Evo, našao sam ga. Dakle, imam previše ovde ikona. Ovo P1A mi takođe više ne treba, pa ćemo sada iz idla da napravimo nešto novo, file, new file. I šta će da bude u new fileu? U new fileu će da bude gde mi je editor običan, evo ga. Evo je to. Dakle, ovo bi sad trebalo vi da otkucate, pustite malo kroz ruke i tako dalje. Ja mislim da će ovde sintaksni ček da prođe iz cuga. Dakle, ajde, možemo da probamo ček modul. Dakle, u redu. Aha, možemo da sevnemo. Ok, to ćemo da sevnemo isto na desktop. Baš me raduje što je zapamtio defaultno. I to neće biti P1A, nego će biti P2. Ok, sevnem. Važi. I, pošto ništa nije rekao, dakle, šta kaže run, check module alt x, ništa, sve u redu, i da ga izvršimo, F5, hop, e, pogledajte, izbačen 76, kad smo došli do 77, nismo nastavili da izbacujemo 80, 84, 88, nego je samo prekinuo izvršavanje petlje, i lista je prekinuta sa brojem 75, 76 je izbačen, evo ga, poslednji koji je izbačen je 76, i onda posle toga se više nije izvršavala petlja. Dakle, šta je bila ovde ideja? Prethodni slajd je trebao da vam prikaže kako možete da koristite continue petlji, ovaj slajd je trebao da vam pokaže kako prelomite, završite petlju. Dakle, on ne tera dalje do 100, nego prekine petlju. To je to. Input. E, ovaj input se promenio. Dakle, input je velika razlika Pythona 2 u odnosu na Python 3. Dakle, u Pythonu 2 je postojalo nešto drugo što se zvao raw input. Raw input je bilo ono što se sada zove input. Dakle, više ne postoji input kakav je postoji u Pythonu 2, gde vi unesete neki podatak, onda on malo uradi nekakvu semantičnu, sintaksnu analizu, da vidi šta to može biti, pa ga unese, učita kao integer ili kao float ili kaže podatak. Sada ne postoji nikakav način da tako nešto on sam izmišlja, jer je to bilo zloupotrebljavano, već se učitava sve samo kao string. Ja ću sada da vam pokažem kako to funkcioniše. Dakle, sam da vidim šta je ovde, raw input, ovo je formatirani print, aha, dobro, znači više nema ništa o inputu, dakle, input je tretiran u ovim slajdovima samo kao forma, samo kao adresiranje Pythona 2. Ajde da vam pokažem kako to izgleda u praksi. Dakle, šta možemo da uradimo? Ajmo ovako, idle, gde je idle? I ovo mi više ne treba. Pa ćemo sada da napravimo opet novi file, new file. I taj novi file će da bude, da unesemo neki podatak. X je jednako, i sad ću da kažem input od neki podatak, dvotačka, evo jedan blanko, jedan apostrof, zatvorim i dobro. I sad šta ću da uradim? Reći ću print od x, zapeta, i onda ću da ovde odštampam još type od x. Ako, to je to. Mislim da je to fair enough. I to će da bude primer koji će da se zove file save as primer 3. Dakle, da, naravno, opet radost. Rekao li vam da imam male rezerve prema ovom programu i korišćenju, više bih volao da mi je zapamtio, pa, međutim, to sve ima svoje prednosti i mane, evo ga. Neću da ga testiram sintaksno, da ne gubimo vreme za to, nego da ja probam odmah to da ravnam. Pritisnem jedan F5 i sad kaže ovde, gde kaže, čekajte, vidimo, evo, neki podatak. Taj neki podatak neka bude 45. Ups, 45. I kaže da je u pitanju klasa, odnosno da je type string, str. Aha, dobro, važi. Ajde da ravnamo mi to ponovo. Da me ravnamo mi to ponovo, da ravnamo mi to ponovo. Čekajte, a što bih ja to ravnalo ponovo? Možda mogu da napravim neki trik, na primer, da uradim ovo. Da otvorim jednu petlju koja nikad neće da se završi. Dakle, kažem while i to će da bude true. Dok god je tačno, a uvek je tačno, ali tako? Ok, dok god je tačno, tačno, dakle, to je ideja. Ovdje ćemo da malo indentation popravimo i evo ga, to je to. Evo, ovo je program koji se nikad ne završava. E, sada mogu to da sevnem, file save as, čisto da imam dokumentaciju šta sam radio, neće biti P3, nego će biti P3A. E, dobro, i sad ću da ranujem to, F5, evo, rano. Neki podatak, šta beše prvo 45,
Neki podatak koji me interesuje dalje neka bude 3.0 i 3.0 će da bude string. Neki podatak će da bude 56 56. Šta će to da bude? To će i dalje da bude string. Neki podatak će da bude string. Dakle, uvek vam vraća klasu string. E sad šta vi radite? Vi treba da taj string konvertujete u nekakav broj ako hoćete, recimo integer ili tako nešto. Uradim ja ovde jedan Ctrl-C, to je keyboard interrupt, i na taj način je program završen. E sad, šta hoću da uradim? Hoću da uradim input i hoću da unesem broj. Dobro. I to hoću da bude broj koji je ceo broj. Neki ceo broj. E, ako hoću neki ceo broj, šta će meni da vrati, šta će meni x da bude? String. Dakle, ja treba to da konvertujem u integer. Dakle, ja sad želim da to bude integer, onda ću kažem int od input ceo broj. Ok, to je to. I sad da vidimo kako to ide. Dakle, ja ću ovo sad da save-nem, file, save as, to je bio p3, šta je bilo p3a, ovo će da bude p3b. Samo sekund, p3b, evo ga p3b, save-nuto, i hajde da uzmemo da ga ranujemo, f5. Evo ga, neki ceo broj, 45, ono to mi je zgodno, jedno to dobro, u redu je, 32, u redu je. Šta kaže, koja klasa? Više nije klasa string kako je bilo gore, nego je sada klasa integer, kako je dole. Aha, dobro. E, ali da uradimo nešto drugo. Neki ceo broj neka bude 6.3. Dakle, to je logička kontrola. Bam, puče program. Zašto puče program? Invalid literal for int. Dakle, ne može da od stringa 6.3 napravi integer. Dakle, to nije validan ulazni podatak. Šta se radi u takvim situacijama? Pa, postoje različite metode, različite stvari možete da uradite. Jedan od načina je, aha, dobro, ja sam uneo x koji je input, je li tako? Drugo, da li ja mogu da ga konvertujem ili ne mogu, zavisi od toga šta je korisnik uneo sa tastature, a imate svakakvih korisnika. Onda možete da probate, traje, evo nije u scenariju, ovo su exceptions, to je naknadno će da bude ispričano negde na kraju. I ja ću da probam, i to neću da navodim nikakve posebne stvari, dakle šta ću da probam? Probat ću da je y jednako int od x. Ok, to je to. I sad, šta se događa? Ako je to u redu, onda ću da odštampam y i type od y. Okay. A ako to ne može da se izvede, onda šta će da se uradi? Ops, ne ovako, nego ovako. Except. I except exception, dakle, zato se zove exception. Šta će da bude? Reći će, znači to nije uspelo, nije uspela konverzija. Print. Šta ću da odštampam? Odštampat ću taj x koji sam uneo, je li tako? I reći ću da je to pogrešan, pogrešan. E, da, to je još jedna stvar. Ovde mogu da se koriste naše slovo, pogrešan podatak. Samo da ja brže vratim to na engleski, da ne nastavim da kucam programiranje ćirilicom. Dakle, hop, hop, eto to. Dakle, ajde, probamo šta će ovo da uradi. Dakle, moramo da ga save-nemo. Samo da ga ja sad save-nem, save as, to će da bude p3c. Kako se čas proširi na neočekivanu stranu, dakle, jedan input da sredimo. Ok. I sad ranujemo to sa f5. Evo ga, ranovano. Neki ceo broj je 5. 5, klasa integer. Neki broj 45 čuveni, jeste i on je tu. Dobro. R. R, pogrešan podatak. Neki ceo broj 78, to i dalje radi. Neki ceo broj 4.5. Pogrešan podatak. Dakle, vidite šta su vam traje i except uradili. Prema tome, vama, sad, to je način kako vi sprečavate korisnika logička kontrola ulaznih podataka da unese kretenski podatak koji niste očekivali. Upravo su takve stvari gde, recimo, očekuje se float, on unese integer, pa onda taj integer napravi nekakvo celobrojno deljenje kasnije. To su vjerovatno bili motivi koji su uzrokovali da jedini input koji imate je raw input. Možete da učitate string. Šta ćete da radite sa tim stringom? Excuse me, to je vaš problem dalje. Dakle, vi sada taj string morate da konvertujete u Pythonu, pa bilo da ćete da ga kroz try and accept konvertujete, bilo da ćete da ne koristite exceptions, to već je vaša zona. Ok, ja mislim da smo ovo više nego čestito uradili sa previše teksta, tako da idemo dalje. Dakle, kako ide input, mislim da je sad objašnjeno, veoma jednostavno.
Ovo je formatirani print. Možemo da se vratimo na kalkulator mod. Ja mislim samo da to imam, to jest nadam se, neću morati ovo da prekucavam jer bi bilo teško. Da imam ovde, aha, jeste, vratu. Unesi neki podatak. Dobro, type od x, dobro, to smo završili. E sad, ovde. Hajde da vidimo šta će ovo da uradi. Ja ću sada to u kalkulator modu da u interpreteru unesem. Aha, ovde se nije završio program, sad ćemo da ga završimo nasilje. Da ovde Ctrl L radi, ne radi. Dobro. E, tu smo. Ok, ovde ima neki video. Dobro, to je to. Dobro, vratite, sve vratite. E, ajde da ja sad pustim ovo što sam stavio ranije. Hop. Ctrl V. Ne. Ne. Ovo je stari program koji nikakve veze nema. Nego sam hteo da nisam uradio copy. Samo sačekajte. Evo copy. I evo ga ovde da uradim paste. Hop. E sad vidimo šta će ovde uraditi. Dakle, ovde je cela gomila naredbi koje su poslate odjednom. Jedno bi kaže odštampaj mi vitičastu zagradu, drugi će da kaže odštampaj mi vitičastu zagradu otvoreno-zatvoreno, a treći će da kaže odštampaj mi vitičastu zagradu otvoreno-zatvoreno i onda će kaže format pera, to ćemo da vidimo šta je, pa onda format, pa onda Mika i Laza, dva stringa, pa onda 0,1 Mika Laza, pa onda 1,0 Mika Laza i 1,1 Mika Laza. E, hajde da vidimo šta će ovo da uradi. Ups, multiple statements, dobro, važi. Tako sam uradio i prošli put. Dakle, ovo nije i Python. Dakle, evo nas, evo ga. Spravamo prvo ovo, ups. Zašto ga ja dva puta poslah? Evo ga, on je odštampao vitičastu zagradu. Važi, hajde da probamo ovo. Kad probamo ovo, on će da odštampa, ups. Ovde, ja, kao što rekoh, ne koristim baš mnogo ovaj editor. Dakle, odštampa jednu vitičastu, odštampa drugu vitičastu. Onda, da vidimo ovo, Ctrl-C, ovdje ćemo kažemo Ctrl-V, e, format pera, ups, vidite, vitičastih zagrada više nema. Na mesto vitičastih zagrada je stavljen string koji se nalazi kao argument metoda format. Format je metod za stringove i on kad naiđe na vitičaste zagrade, u skladu sa propisanim algoritmom, ubacuje taj string na mesto toga. Ok, to je to. Dakle, tu kaže pera. Dobro. A šta je sledeće? Mika i Laza. Hajde da vidimo Miku i Lazu. Dakle, evo ga jedan Ctrl-C, evo ga ovde jedan Ctrl-V. Evo ga, ide nam bolje, Mika Laza. Dakle, kao što vidite, Mika je došao na prvu vitičaste zagrade, Laza je došao na druge vitičaste zagrade. Naravno, taj isti rezultat možete da napravite. Ako Ctrl-C, Ctrl-V, ako Miku i Lazu odštampate i numerišete 0 i 1 vaše inpute. Međutim, vi možete da se igrate sa tim 1 i 0 i to ima svojeg smisla, Ctrl-C, koji će vam postati kasnije jasan. Evo ga, Mika Laza, print, Laza Mika. Pogledajte ovo, dakle, on je okrenuo redosled. Dakle, prvi argument je ovaj sa indeksom 0, on je došao na drugo mesto, a na prvo mesto je došao Laza. Dakle, vi možete da menjate redosled. Zašto bi to iko radio? Pa neće baš zbog toga da radi, jer nema neke potrebe. Dovoljno mu je da napiše jednom u redoslovu. Međutim, ako uradite ovde Ctrl-C, vidjet ćete šta je. Odštampate 1,1. Sada će na dva mesta da vam se pojavi Laza. Prema tome, ako imate na nekoliko mesta da ubacite jedan isti tekst, to nije tako loša stvar da možete samo da kažete na tom mestu ubaci iz liste argument koji je u listi formata metod, u argumentima formata metod, izlistan, naveden kao drugi argument, dakle to je indeks 1. Naravno, nije moralo tako, mogli smo da napravimo još nešto složenije, na primjer ovako, jedan Ctrl-C ovde, pa onda da uradimo jedan ovde, aha, ne može, mora da se vrati od ozde, samo pokako. Evo ovaj radi, aha, i sad ovde nam se će Ctrl-V da mi uradi, jeste, to je uradio, evo ga. I sad ono što sam vam rekao, dakle, Laza će da se pojavi na tri mesta, Laza, Laza, Mika, Laza, ok, to je ono što je očekivani output, da li će tako da bude, hoće, Laza, Laza, Mika, Laza, e, to je formatirani output, to je savremeni način kako se formatira output u Pythonu, mislim da je dosta dobar i da to treba koristiti. Postojali su neki stari metodi, međutim, mislim da su totalno zastarili, tako da sam izbacio taj slajd, neću ni da vam pominjem to više.
Brojevi, tu je situacija malo teža i malo drugačija. Dakle, ajde vidimo šta će bude. Dakle, P je jednako, pa onda ovdje će da dođe nešto formatirano i ovdje formatirano. 3, 4, to će on SBiš da uradi. Ovdje će isto da uradi neko kako njemu padne na pamet. Međutim, prava stvar kod formatiranja je da formatirate na taj način da znate tačno koliko vam je polje sa brojevima. I ovo vam je, ovo su specifikacije formata gde vi specificirate kako će tačno da izgleda vaš format brojeva. Ajde da vidimo sad to na primjerima. Primjeri su najbolje rješenje, da se to, najbolji način da se to pokaže. Jel su živi primjeri? Jesu. Dobro, evo ih primjeri i sad da vidimo. Hop, evo ga. Ctrl C i gde nam je idle? Idle, no, šta je ovo? Ovo Python shell važi, Ctrl V, kaže print P jednako, Q jednako, forma 3, 4, on će da kaže P jednako 3, Q jednako 4. Onda da vidimo što imamo dalje, čekajte, možda bi to mogli da ubrzamo malo ako bih ja ovo prebacio ovde. Sada sljedeća stvar je da su 3.0 i 4 vaši argumenti, Ctrl V. Dakle, imamo jedan float i jedan integer, kao što vidite 3.0, 4. Aha, ajde da probam još nešto, vidite, sad ću ovo da prebacim i sad ću da kažem 3.000. Da li će da mi to prepiše kao string, onako kako sam ga ja zadao? Odgovor je ne, on će reći 3.0. To mi samo je indikacija da je u pitanju float. A sad ću da stavim 3 tačka bez nula i on će opet da kaže 3.0. Dakle, to vam je njegov standardni, defaultni algoritam, postoji za to, kako se prikazuju floatovi. Dakle, dovoljno je samo da bude podatak float. Kako bih mogao još to da vam pokažem? Evo, mogu da vam pokažem još jednom ovako. Dakle, ovo 3 će da bude 1, 2, float od 3. Dakle, nigde nema tačke. I on ga opet pisao kao 3.0 zato što je tip podatka float. Mislim da je bilo krajnje jednostavno. E sad, print, ovo je okretanje, Ctrl C, evo ga ovde Ctrl V. Moje pitanje, šta očekujete da će da se desi? Pa da vidite P, pa prvo, dakle to je argument 2, 4, Q je jednako 3. Dakle, ja očekujem da će, jeste, P jednako 4, Q jednako 3. Sljedeći korak je da importujemo matematiku, import matematika, importovana matematika, i sad ćemo da probamo da napišemo da je pi jednako, ops, što se je bun, evo ga, print da je pi jednako, e sad vidite šta je specifikacija formata, dvotačka je ono što vam je separator. Dakle, taj separator će kaže, posle ove dvotačke mi se nalazi specifikacija formata. Ovaj format je delimično specificiran, ne kaže se koliko će, koliko će spaces, ne white spaces, but spaces, koliko će mesta da zauzme vaš broj. Ali kaže da će biti tačka 2f, što će reći da posle decimalne tačke, to je float, f je specifikacija konverzije floata, bit će 2 decimalna mesta. Šta će dobiti? 3.14. Okay. A šta sam ja još mogu da uradim? Mogu sam, evo, da imam tačka 5f. Evo, to će biti kratko samo. To će biti na 5 cifara pi. Međutim, vi možete da specificirate kompletnu širinu polja. A kompletna širina polja je, dakle, 10.5f. Znači, šta će biti? Ukupna dužina, ukupan prostor će biti 10 spaces. A imam 5 decimala, onda ide decimalna tačka, je li tako? To je 1, to je 6, ostane 4, ostaće trojka od pi, i ostaju 3 prazna mesta ispred. Ajde vidimo kako to izgleda. Evo, koliko ima praznih mesta ispred? Evo vidite ovde kad poravnate 1, 2, 3. Dakle, to je to. Dakle, na taj način specificirate punu veličinu polja. Okay? U slučaju da formatirate cele brojeve, to je sa D, ide formatiranje potpuno isto kao u celu. Evo ga. To jest, ja bar mislim da je tako još uvek u CEO, davno nisam radio, ali verujem da se tu nije promenilo ništa, niti da će. 4D, dakle, sad će biti manji zapis. Evo ga, 100, dakle, to je to, jedno prazno mesto kod ovog ispod P-a. Dobro, 3D će da bude taman kako treba. Dakle, 3D je ono što bi vam uradilo samo da sam rekao konverzija. Evo ga. A samo da sam rekao konverzija, šta to znači? To znači ovo. Samo da sam rekao
Dakle, 3D ili ništa da nisam rekao, u konkretnom slučaju, konkretnog ulaznog podatka 100, daje isti rezultat. I sad dolazi važna stvar, a šta ako preterate? Ako ste preterali, evo ga, kažete 1D, tu treba da dođe jedna cifra, kad ja dam 3, on jednostavno ignoriše vašu glupost što ste rekli jedna cifra i on uzme još štampa ceo broj u prvom sledećem većem mogućem formatu. To je to. E sad slede verovatno operacije sa stringovima. Evo samo da ja napravim sitno jednu pauzu, da vidim dalje šta idem. Ajde, ne napravim pauzu. Dakle, evo me, posle par minuta možemo da nastavimo. Šta smo prošli? Dakle, samo sam se zabrinuo oko vremena i ispostavilo se, nažalost, sa pravom. Dakle, formatirani print sa brojevima, to smo završili. Kaže ovako, ima još mogućnosti, pogledajte tutorial, pa dobro, to ste znali bez mene. Postoji formatiranje sa procenat, to je staro. To sam već rekao da sam izbacio slajd, međutim nisam izbacio slajd. Dakle, šta danas treba koristiti? String i onda posle toga format. Dakle, to je za nove programe, ali to mislim da je baš onako obavezna stvar danas. Mislim čak i ovo je izvesno u Pythonu 2. Da li radi u Pythonu 3, nisam siguran uopšte da radi. Dakle, print dp jednako, pa onda ide ovaj procenat, dakle konverzija sa procentom, pa onda procenat koji kaže mat.pi koji vam je ekvivalent onoga tačka format. Prema tome, to nemojte više da koristite, čak mislim da na Pythonu 3 možda neće ni raditi. Neću čak ni da ga udostojim toliko da probam. Dakle, Python stringovi još po nešto. A i B su Peter i Markov stringovi i sad ćemo da vidimo len, dakle to je dužina, i da možete da sabirate stringove, množite stringove i hajde da vidimo kako to izgleda redom. Dakle, idemo ponovo u naš programming environment. Dakle, evo ga environment, ovo je interpreter, važi, i u njemu ćemo da izvršamo, aha, bolje njega da stavim desno, ono što se nalazi levo u editoru. Dakle, A i B su Peter i Marko, važi, ok, A je Peter, važi, ono što, što radi u ePythonu ne radi ovde, A je Peter, B je Marko, jer bi inače iskopirao nekoliko linija. Dobro, i sad sledeća stvar je len od A i len od B, da probamo njih da dobijemo, dakle kolike su dužine, dakle 5 i 5. Dakle, ovo tačka zapeta vam je separator, pa možete da stavite dve naredbe u jednu liniju. Dakle, evo, to je 5 i 5 su dužine stringova. Također, možete da stavite A plus B, to je Petar Marko, dakle konkatenacija, naravno možete i B plus A. Komutativnost očigledno ne važi, jer je to nadovezivanje, nije sabiranje. Onda A zvezdica 3 je Petar, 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 a šta je 3 zvezdica A? Petar, Petar, Petar. Dakle, opet se događa ista stvar. Naravno, mogući su izrazi u tom duhu, A plus 2 zvezdica B, pa onda sve to još puta 3, i sad ćete dobiti ceo govor od Petra i Marka, dakle, to je to. E, sad, da li može A minus B? A minus B očigledno neće moći, zašto? Zato što nema oduzimanja stringova, jednostavno nije definisano, dakle, unsupported operand type minus za string i string. Dakle, ne postoji, nije operand minus, operator, definisan za oduzimanje stringa od stringa. Ok, dakle, da li možete da ih poredite? A jednako jednako A, to naravno, da li je A jednako jednako B? Petar i Marko nisu isto. Da li je A manje od B? Da li je Petar manje od Marka? I nije. Da li je A veće od B? Jeste. Dakle, možete da ih za razne sortirke poredite stringove. E sad, naravno, vi možete da poredite 1. Da li je manje od 2? E, tamo sam počeo da pišem ono što je sledeći primjer. I to će naravno da bude true. Naravno, obrnuto će da bude false. E, međutim, a da probam ja sada da samo ovaj string koji je 1 uporedim sa brojem 2. I kaže ne može. Ne može da se poredi string i integer. Međutim, to je u Pythonu 3. Ja sam ovde sad u pauzi pokrenuo i Python 2. Da vam pokažem šta će da se desi u Pythonu 2. Dakle, on ima neku čudnu konverziju. Dakle, ako vi pitate da li je 1 manje od 2, on će da kaže false. Zašto? Zato što je poređenje rađeno na nivou ASCII karaktera, pa onda ovaj string, kad mu prebacite, dobijete koji je njegov kod, to je nešto što je veće od 2. Kada ih poredite na nivou karaktera, sve je u redu. Dakle, vidite što je potencijalni bug. Dakle, ovako nešto možete napraviti i to bi bio bug koji se teško nalazi.
Ok, Peter i Marko su nam i dalje aktuelni likovi za stringove. A ne, nisu. Ovo su string metodi. Dakle, sam da vidim Peter i Marko, dobro, ovo smo u poređenju uradili, dobro. Čekajte, ovo je samo dva puta greškom iskopirano, pa nema potrebe da vam pričam ponovo, ja mislim. Del S, to moramo da se vratimo da vidimo šta kaže scenario, to je string metod. Nije sve u matematici, evo ga, F5. To nisam preneo. Dakle, ajde vidimo. Puno različitih tema, pa mora čovjek stalno da se podsjeća šta je hteo da kaže. Ajde sad ćemo da importujemo metode string, modul string, import string as s. Nije a, nego s. Ok, to je to. I šta ima tu od metoda? Dirnete s, dirnete string, nije sr, nego s. I tu su metode kojih zaista i nema nešto puno. Dakle, ako pogledate, broj tih metoda nije nešto ono, da će da lista 17 ekrane. Međutim, ima niz stvari koje su korisne u tom stringu. Dakle, evo ga, s, tačka, zanimaju vas, a, s, c, da vidimo da li ovde radi auto-completion, ne, ne radi, onako kako sam ja očekivao, a, s, c, i, pa onda da ide letters. I, ups, setter object, no attribute, escalators. Jesam li napravio nekakav typo, ili je to promenjeno sad? Ima uppercase, lowercase, escalators, postoji. Aha. A što bih se ja sekirao kod toga? S tačka. Hoću ovaj metod. Ops. Dakle, dobio sam sva ASCII slova. Dakle, napravio sam neki type, koliko ja vidim ili ne vidim, ovo meni suviše sitno da bih video. U svakom slučaju, rešili bismo taj problem kad bismo uzeli da ga rešavam. A da, mu napisao sam a.ASCII letters umjesto s. A i s u taster do tastera, pa je u tome bio problem. Ja mislim da u ASCII letters problem, ono je problem u objektu. Dobro, onda imate s.printable. Dakle, nije metod, nema zagrade, ovo su karakteri iz ASCII-a koji su printable. Onda vas interesuje šta ima u S-u što je uppercase, S tačka. To su velike slova. Ups. Opet sam negde... nije uppercase, nego je ASCII uppercase. Sam polako. Evo i to da popravimo. Evo ga, ASCII uppercase, dakle, to su velike slova, i tako dalje. Dakle, s.digits su cifre, oktalne cifre i hex cifre. Dakle, tu su vam raznorazne niske koje su definisane i tu i tamo imate možda po neki metod, ali ovde ja gotovo da ni ne vidim metode koji su definisani u stringu. Dakle, string metodi, sad ću da delnem ovaj s, koji mi je više dostavio razne konstante. Dakle, del s. I da vidimo koji su metodi nad stringovima. Dakle, oni koji su built-in, za koje ne morate da importujete nikakve module. Dakle, ajde da probamo. Para. I onda hoćete da budu velika slova. Tačka. Ovo bi bio idealan ispitni zadatak ili kolokvijum ili tako nešto, da vi to napravite, međutim, to je gotovo. Naravno, gde je upper, tu je lower. Evo ga. Onda, e da, ovo center 20 je možda interesantno. Dakle, kažemo ovako, para. I onda hoćete da ga centrirate na polje koje ima 20 karaktera. Ostatak će biti popunjen belim, dakle, praznim mestima. I evo ga, ovo im je 20 karaktera, na sred tih 20 karaktera piše para. Dakle, na taj način možete lako da pravite nekakve naslove u nekim tabelama koje štampate ili tako nešto. Dakle, možete da pitate da li je para iz alfa. Dakle, da li je... Dakle, da li se sastoji samo iz slovnih karaktera? Da, ali ako napravite nešto alfanumerički, dakle, para 3, para 3 nije alfa zato što ima cifru u sebi. Ok. Dakle, što možete, postoji nešto što se zove title case na engleskom, dakle, capitalize, znate šta je na, da svako slovo kapitalizuje, da svaku reč ima sa
capital, sa velikim slovom, sad dok ja prevedem ovako rano ujutros. Evo ga, ajde da prekucamo to, dakle, Ctrl-C, evo ga ovde, Ctrl-V, da ne prekucavam. Ops, šta je uradio, a nije svaku reč, nego capitalize je da prvo u toj rečenici, prvi u tom, prvi karakter capital. Title je title case, dakle svaka reč će biti ono što sam vam rekao, biti capital, ops, nije capitalize, nego sam hteo ovo, sam sekund. Ctrl-C, Ctrl-V. Dakle, ovo je title case na engleskom. Dakle, svako slovo počinje velikim slovom i postoji nešto što ćete možda da koristite ozbiljno, to je split. Dakle, evo ga ovde Ctrl-C. Uzmete neki string i možete da ga podelite gde vam je splitting karakter blanko. Dakle, dobili ste listu. Ta lista su reči gde su podeljene su sa blankovi. Ok. Da li sam ja mogao da uradim sledeće? Čekajte samo. Da pošaljem ovo dole i da kažem kako da ne, da splitujem po karakteru koji je zapeta, dakle comma separated value. On kaže kako da ne, evo, konvertovao je, lista ima samo jedan element i to je kako da ne. Ali ako bih ja promenio separator ovde, da separator bude zapeta, sa zapetom kao separatorom dobijete opet listu od tri reči kako da ne. Pritom, da ste uzeli i da ste ovde stavili neko blanko, to blanko se ne bi stripovalo, ne bi otpalo, ne bi bilo uklonjeno. Evo pogledajte kako, pa onda da, pa onda ne. To je to. E, sad dolazimo do failova. Failovi su sledeća tema. Mislim da se zove strip, da skinete ostatak belih znakova oko reči. Treba pogledati u helpu, ne mogu sad da se setim tačno, mislim da se to koristio nekoliko puta. Da sada ne trošimo vreme na to. Sljedeća stvar je važna stvar, a to su failovi. Failove ćete imati nužno na ispitu, dakle, bit će potrebno da napravite nekakav tekstualni fail i to će biti zadatak koji će time da se bavi. Dakle, obratite sada pažnju na ovo. A prije nego što dođemo do tog obraćanja pažnje, ja ću morati napraviti još jednu pauzu da vidim kako stojimo sa vremenom, pošto je kritično. Dakle, pauza. Ok, nastavljamo. Malo smo tanki sa vremenom, zato sam i gledao kako ću da se reorganizujem, ali ove stvari moramo da uradimo kako god bilo, prema tome neću da idem nešto mnogo u širinu više. Idemo na failove. Dakle, failovi, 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 gde je meni idle? Evo ga, idle. I evo, dakle, da počnemo. Dakle, kad radite sa failom, prvo morate jeli da ga otvorite, na kraju morate da ga zatvorite, a umeđu vremenu nešto radite sa tim failom, pišete ili čitate. Ajde da otvorimo jedan fail. Taj fail će da bude u rootu. Ajde da ja izađem sad iz idle, možda mi više ni ne treba idle, nego da ja odem u primere. Gde su primeri? To je ovde, Ctrl-L. Otvorim još jedan command line, dakle ovo mi više ne treba poređenje. Kažem cd, bam, Ctrl-L i šta sam hteo? Hteo sam da pokrenem jedan običan, Ctrl-L i Python. I evo me u ePythonu, ups, ePython 3, pardon. Evo ga, ePython 3 i evo sad možemo da počinjemo, dakle to je meni familiarno okruženje sa kojim ja više volim da radim nego sa idlom, međutim idle ima onu prednost da imate sintaksni ček i da imate editor koji su integrisani, pa zbog toga je uopšte predavan. Dakle, failovi. Šta radimo? Evo ovde piše, dakle prvo ćemo da otvorimo jedan fail. Dakle, evo ga fail, hop, i da li ja mogu da odštampam šta taj F znači? Dakle, taj F je, evo vidite podatke. Dakle, kako se fail zove? Proba.txt. Mod je za zapis i to pošto nema nikakvu drugu specifikaciju, nije binarni, nego je ASCII. I encoding će da bude by default UTF-8. Dakle, to je fail u koji ću da pišem. Dakle, šta je type od F? Dakle, to je handler fajla koji je, evo vidite, io text io wrapper. Dakle, to je to. To mu je type za fajl, za taj fajl handler. Ok, kad ukucate samo f, on će da vam kaže istu stvar kao da ste rekli printf. Dakle, ništa posebno nema, to je i Python. I evo sad ćemo da pišemo taj fajl. f.write. Write i neka bude to prvi red.
Naravno, imate specijalne karaktere koji počinju sa backslash, dakle backslash n je prelazak na novi red kao što ste učili u C. I što je ovo 9 što mi je vratio? Vratio mi je broj karaktera koji je zapisan. Dakle, sad uzmete i ovo izbrojite, dobili biste 9. Ono što nismo mogli u idle da radimo lako, to je ovo. Gotovo. Sad smo upisali 10 karaktera, to je treći red. Dakle, prvi, drugi i treći su bili po 10. Dakle, od poslednje linije je vraćena vrednost prikazana. I šta treba da uradite? Morate da zatvorite fajl na kraju. Dakle, to za zatvaranje nije parametar, nego je metod, pa zbog toga idu zagrada otvorena, zatvorena, nema nikakvih argumenta. Ako pitate sada šta je type od f, vidjet ćete da je to ostalo i dalje. Dakle, f šta je? Evo ga, name encoding, to je to, trebalo bi da je zatvoren. Zatvoren je, nije ga uništio, dakle, možete ponovo da ga otvorite, verovatno, ili nešto dalje da radite sa njim. Dakle, fclosed bi trebalo da je zatvorio fail. Dobro, kako ću da vidim da li je zatvoren fail? Taj fail se zove proba.txt. Ja mislim da ovde cat radi, ili ne, jest, izgleda da radi, proba.txt. Evo ga, kao što vidite, prvi red, drugi red, treći red, to je proba.txt. Zašto sam pitao se da li radi? Zato što je cat komanda iz Linuxa, iz shella, ali neke komande iz shella direktno su preslikane, direktno prolaze kroz ePython, što meni je odgovara. Dakle, to je to. Dakle, to smo završili. Dakle, ovde je očigledno još jednom iskopirano nešto što ne treba, to ćemo sada da završimo. Evo ga, i to je to. Ok, važi, to je to. Ajde, sad ću da uzmem i da otvorim taj proba, ali ću da ga otvorim u read mod. On će sada da bude čitanje. Šta je f? E, vidite, više nije mod write, nego je mod read. Ok, to je to. I sad ću da kažem f.read i mogu da kažem sve. Ako čitam sve, evo ga, pročitao sam ceo fajl. Dakle, prvi red, drugi red, treći red, imate ove backslashenove. Dakle, to je kao jedan string koji je isporučen, dakle, ceo fajl je pretvoren u jedan string koji je vraćena vrednost. Ok, dobro, mogu ja sad da ga zatvorim i ponovo da ga otvorim, dakle, fclose. Evo ga, sad ću ponovo da ga otvorim. Mogu sam da uradim rewind, dakle, ima metod, ja mislim, za to, ali nisam to uradio. I evo sad da kažem f.read. I što ću da učitam? Učitat ću, neka bude 11 karaktera, zato što će da bude misalignment. I evo vidite što je uradio. Pročito je 11 karaktera odatle. Ok, to je to. Uzmem, zatvorim. Samo sekund. Evo ga. I ajde sad da ga ponovo otvorimo. I sve što ću da uradim sledeće. Uradit ću readline. Dakle, f.readline. I pročito je prvi red. Pa ću onda da ponovim tu komandu, drugi red. Dakle, shvatili ste šta je. Čita do backslash n i taj backslash n se uračunava u taj prvi string i onda do sledećeg backslash n-a pa do sledećeg backslash n-a. Ovo se dosta često koristi. Dobro, uzmemo, zatvorimo. Sledeća stvar koju možemo da uradimo, dakle, to sam vam pokazao readline, ili tako, jeste, ovo su sad range-ovi, ovo je već potpuno druga tema. Sledeća stvar koju sam hteo da vam pokažem je sledeća stvar koju sam hteo da vam pokažem je sledeća, vrlo originalno rečeno, read. Otvorio sam taj f. I pazite sad ovo, for line in f, dvotačka, kažem print, i šta ću zaštampam, line. Šta kažete? Dakle, šta je ovo uradilo? Ovo je radilo readline, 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 dakle, tretiran je ceo fail kao objekat koji ima članove koji su prvi, drugi, iterable, što kaže Python, i ti članovi tog iterabla su linije, dakle, deo faila do backslash n. I onda ste tako izlistali ceo fail liniju po liniju na ovaj način. Dakle, to nisam stavio u slajdove, možda ću da stavim. Čekaj sam da zapišem to da ne zaboravim što mi je likely. Dakle, for line in f. Dakle, na taj način možete lako da čitate fail liniju po liniju i da ih obrađujete. Dakle, prilično često to koristim u praksi. E, dobro. Sljedeća stvar je map. Map je priča za sebe i taj map
je onda se ide u dictionary, čekajte, ja bih, dobro, baš je, ok, znam što ću. Polako, map, ajde da uradimo map. Dakle, prva stvar, šta želim? Želim da jedan niz brojeva isprocesiram nekom funkcijom. Naravno, ja mogu da napravim petlju koja će to da uradi. Međutim, za to već imate gotovu funkciju u Pythonu i ona se zove map. Ajde da uradimo to. Dakle, prvo ću da definišem funkciju. Dakle, def, i neka to bude kvadratna funkcija. SQ od čega? Od A sam stavio, dobro. Od ne od S, nego od A. Dobro, bam. I onda ću da kažem da mi to vraća A na kvadrat. Dakle, to je vraćena vrednost. Dakle, vrlo elementarna funkcija, nikakvih posebnih stvari nema. Dakle, kad kažem SQ od 8, očekujem i dobijam 64. Dobro, to je to. I sad imam x, koji je jednak range od 11. Šta je taj x? X je range od 0 do 11, je li tako? Mogu li da odštampam print x? Aha, ovo je Python 3. Print x, evo ga. Dakle, to je dalje range od 0 do 11. Ja bi sad mogu da uzmem, da napravim petlju po tom x-u, po članovima tog x-a, pošto je to iterable, pa da to preslikam. Međutim, postoji jednostavna stvar. Kaže ovako, y je jednako map. Pa onda je prvi argument funkcija, a to je funkcija, na primjer, sq, koju sam ja sad rekao, mogu se koristiti nešto drugo iz matematike, sinus, kosinus, tangens, šta god vam padne na pamet, i x. Ok, i šta ćete da dobijete kao y? Y će da bude map object. Ok, to je malo novija stvar koja je vezana za Python 3. Ako hoćete da dobijete listu vrednosti, kažete y da je jednako list od y. I šta će da bude y? Evo ih kvadrati, 0, 1, 4, 9 i tako dalje, do 100. Eto, to je to. Dakle, ono što bi, ako hoćete u jednom potezu da dobijete listu, mogli ste da kažete ovde list od, met, od sqx. Dakle, celu iteraciju vam je odradila map funkcija koja je iterable x preko funkcije sq preslikali i dobili ste map object. Posle ga konvertujete u listu, ako hoćete listu, a ako hoćete tuple, onda ćete, kažete, i šta je y? Y su iste vrednosti, samo više nisu u uglastim zagradama, nego su u oblim zagradama i to je tuple, dakle, drugačiji je tip objekta, drugačiji su metodi definisani na nje. Što se tiče helpova liste, tupla i dictionarya i ovih vitičastih zagrada, to sam već ranije pokazao, ne znam kada. To je to. Rekao sam vam da kod tupla ni nemate osobinu mutability, dakle kad kažete da je a jednako 1, 2, 3, 4, 5, da kažete da je a od 2 jednako 6, neće moći zato što nemate item assignment. Dakle, kod tuplova, za razliku od lista, ne možete da menjate jedan item by item. Sljedeća stvar je, da završimo to, dictionary. Dictionary je poseban tip objekta, koji je, kako mu ime kaže, rečnik, dictionary. Evo ga, ovo te je tipa telefonski dictionary. To su itemi koji imaju, to su članovi, koji su, se sastoje iz dva podčlana, da tako kažem. Jedno je key, to su ovi stringovi prvi, a posle njega odvojena dvotačkom je vrednost, value. I sad, kažemo ovako, taj T objekat je, type od T, je dictionary, dict, što bi rekao Python 3. Ok, a kažem t.keys, aha, a ako kažem t.keys, to je metod, dakle nisu vrednosti, nego je u pitanju metod koji se primenjuje, nije u pitanju parametar jednog objekta, kaže ovako, dictionary keys, to su p, laza, dule. Dakle, ovaj dictionary t ima ključeve, to su adrese, a te adrese su čiji je telefon u pitanju. Ok, to je to. A hoćemo da vidimo values, t.values, su dictionary values 13, 312, 311. Dakle, imate vezu između, to su orderovane liste, dakle, dictionary keys vidite da je lista, dakle, orderovane su elementi, imate p-a, e to je key za vrednost 313, laza je key za 312. Koja je primjena toga? Pa primjena je da vi kažete koliki je t telefon od P-a. To možete da znate slobodno, pošto se ja onako nikad ne javljam. Kaže 313. Ako je key od laza, ta isto ne okrećem, je 312. Dakle, to je to. Hoćete moj broj telefona da promenite, da bude 000,
šta će da bude rezultat da je t od p-a? To će da bude samo nula. Aha, a koji je to type? To je integer. A mogu li ja da promenim to, da to bude string koji će da bude 0, 0, 0? Može, nikakav problem. I sad, koliki je t od t-a? 0, 0, 0, to je string. Dakle, ako kažete koliki je t, vidite da su čak raznoimeni objekti. Dakle, kao i kod lista, tako i kod dictionary, ne moraju da budu tipo, istog tipa keys, istog tipa values. Dakle, ovdje imate ključeve koji su p, a, la, za, dula. Dakle, to vam je praktično ulančena dvostrana lista. Dakle, dve liste imate, jedna je lista keys, kojima odgovaraju druga lista isti, na isti način orderovana values. To je to. Naravno, možete da pitate da li je dule in telefonski imenik, dule in t, nije apostrof, nego je dule, to je key koji je string, kaže true. Da li je dule sa velikim d? Nije, zato što je to različit string. To je to. Šta još možemo? Možemo da uzmemo, da kažemo ovako, ja se izbrišem iz telefonskog imenika, del, pardon, t od t-a, evo ga, i onda da vidimo kakav je t, u telefonskom imeniku mene više nema. Dakle, eto, to je dictionary, kako mu ime kaže. Imamo još jedan tip objekta koji moram da vam prođem ovde i tu ću da stanem. Dakle, dosta dobro je ova prva faza prošla, čekajte, možemo čekati ovo da savenemo, a to je abrakadabra alakazam, dakle, to su dve reči, dva stringa. Hajde da uradimo prvo to. Dakle, ups, šta je, aha, samo abrakadabru sam okrečio, dobro, pošaljemo abrakadabru, ups, ne ovde, pošaljemo abrakadabru, evo je, dobro, i dodamo još jedan alakazam. Zašto su abrakadabra i alakazam? Zato što su reči sa dosta repeated letters. Dakle, šta je cilj? Cilj je x da ne bude set od a. Šta je x? E, pogledajte, opet vitičasta zagrada, ali nije u pitanju dictionary, zato su mi pali na pamet odmah posle dictionary setovi. Dakle, i tu su različiti elementi iz stringa abrakadabra izdvojeni. Dakle, set vam iz nekog iterable, iz nečega što ima članove prvi, drugi, treći, dakle, mogu da se broje, prebrojivog, nekog prebrojivog konačnog skupa, dakle, izdvojio različite elemente. I ti različiti elementi su a, b, c, d, r iz abrakadabre. A recimo, kad kažem da je y jednako set od b, jednako set od b, dobit ćete od alakazama reči, slova koja su unique. A, c, l, m, z. Dobro, to je to. Dakle, imamo dva skupa. Šta je type? Jesam da vam pitao koji je type? Nisam. Type od x, type od x je set. Naravno, i type od y će biti set. I naravno, pošto to je novi objekat, novi tip objekta, nad njim imate različito definisano plus i minus. Šta će to da bude? Recimo, da li možemo da kažemo x plus y, unsupported operant za set i set? Aha, vidi, to ne može. Dakle, ne postoji plus. A da li postoji minus? X minus y. Da, to je razlika ta dva skupa. Dakle, šta ću da uradim? Ja sam iz ovog x-a oduzeo elemente koji postoje u y. To su a, c, b ne mogu da oduzmem, l nemam šta. I, dakle, oni koji postoje u y su izvađeni iz x-a. Y minus x je l, m, z. Dobro. Onda, ono što smo se pitali, dakle, to je unija skupa, dakle, x ili y. Evo ga. Dakle, ono što smo očekivali da će da nam uradi plus, nije nam plus uradio, nego nam je uradila vertikalna crta, zato što je to nešto nalik na orovanje. A ako hoćete presek, to mi je nešto nalik na endovanje, dakle, x and y će biti presek, a to znači da i x i y imaju a i c kao jedine zajedničke elemente. Dakle, to je presek skupa. A specifična razlika, mislim se zove specifična razlika, ne znam koji matematički termin, ne mogu sad da se setim za to, dakle, ekvivalent XOR-a i suština, i zato se označava kao XOR je ovo. Dakle, to su oni članovi iz unije kada se izvade oni koji su u preseku. Dakle, A i C će da ispadnu napolje i tačno imate sve ove elemente koji nisu A i C. Dakle, na ovaj način imate već podržan rad sa objektima tipa skupova. Dakle, ono što sam hteo kroz ovu šetnju da vam pokažem, koja je, obzirom na rani jutarnji sat, bila malo sa kafom začinjena, je poenta da imate jako dobre tipove podataka i imate već gotove metode za njih. Te stoga nemojte da izmišljate stvari koje su već uprogramirane,
Dakle, to mora da se predaje, sortiranje niza mora da se predaje, ali to su vam standardni programski zadaci koji su ovde već uveliko uprogramirani. Uprogramirani su u C-u, pa se zato brzo izvršavaju i Python služi kao gluing language da ih poveže da napravite vaše programe. Ono što želim da vam naglasim sada, to je da možete sa prilično dobrom merom sigurnosti da računate da ćete imati nekakav fail na ispitu. Eto, to bi bilo sve za ovaj čas.